hvala na čestitkama, zahvalio bi se svojim saigračima I protivnicima na fair I korektnoj igri. Mi smo se trudili, dali smo sve od sebe da pobedimo u regularnom toku, međutim penali Lutre je odlučila da na našoj strani bila sreća, dobili smo I svaka čast mojim saigračima I protivnicima naravno. Navijači su uvijek uz nas, hvala im puno, ovom prilikom bih pozdravio sve I nadam se da će pratiti u nastavku prvenstva.